Gde su rukice? Ajmo, najbolja publika na svijetu. I 1, 2, 3, wow! Pa kaže, nije da ne volim da se ljubim i da se malo zaljubim. Nežne stvari u mraku da radim, ali mi brzo dosadi. Najviše volim dijamante, to su mi najbolji drugovi. Devojke vole dijamante, samo su oni večiti. Oni su čisti i uvek isti, nikada žene ne lažu. Oni su vredni, oni su bedni, nikad im zbogom ne kažu. Najviše volim dijamante, to su mi najbolji drugovi. Devojke vole dijamante, samo su oni večiti. da vas čujem! Nije da nisi lep, nije da nisi jak, al svako ima svoj afrodizijak. Nije da nisi lep, nije da nisi jak, al svako ima svoj afrodizijak. Rukice! To! Nije da ne volim dobar šampanjac, da me ponekad rashladi, ali već posle treće čaše i taj mi ukus dosadi. Najviše volim dijamante, to su mi najbolji drugovi. Devojke vole dijamante, samo su oni večiti. Ajmo, vojsko! Nije da nisi lep, nije da nisi jak, al svako ima svoj afrodizijak. Nije da nisi lep, nije da nisi jak, al svako ima svoj afrodizijak. Idemo iz kuka!